What's up, bitches? Mi smo neonske petunije. I danas igramo Mortal Kombat 9. Complete edition. Yay! I sada igramo nas dve, to je Scorpion i Sub-Zero protiv neki tamo. I tako. Igramo. Da. Together. Bijemo se. Ha. Ha. Veggies will be mine. Veggies. Sad ga repite, su moje. Ajde. Ajde. Hoj! Hoj! Idemo! Tepanje! Ajde. U neku... Gori! Mrivatru! Ok. Nisam igrala 100 godina, tako da... Nija. Ne znam kako će ovdje izgleda sad. Da, bit će možda malo užasno. Malo ne zamerite. Da. Hvala vaj, Kenshi. Aj, pusti mene malo. A, ajde. A, čekaj. Još, čekam. Op. Dobro. Dobro, kao Patrik. Ajde. Gdje si već? Ja. Moja. Morija. Umri. Kako se pojavio ljudi? Pa on je slep, on može se pojaviti kod osu. To ima veze sa slepim, da. Dobro, umri li su, ajde. Oša, Marija. Nisi bio dobar. Fight! Vidi, pocepavamo se na ramu. Sad nije više slep. Ha, ha, ha. Lele imaju sreć. Nije mu se pocepala, nego mu je... Kad je pravo veš mašinu, boja mu se razvila malo. Ajde, idemo. Ajde. Gori u paklu. Zašto? Kako je to izblokirao sve mu ime? To ne može se izblokirao. Pa ne može, ali može. On je slepilo. Kako se usuđuješ? Imamo x. Ne stao je. Ajde. Dobro, igram se, pusti me. Vežbam. Da. Da. Super, ajde. Sada ću da pijeli mamu. Pusti ovog! Zamenili se! Plućna mramica! Nemaš više plućnu mramicu. Sa šta ćeš slinki da brišeš? Jadni. Kako lepo sarađuju, što mi ne sarađujemo tako? Ajde. Sada ćemo i mi. Pusti mi. Ajde, ali hoću da te pustim kao oni što se pustim. E, pa ne može. Hoću ja tebe da pustim. Dobro, ajde. Eto, pustila sam te baš tako. Ajde. Dođi bre vamo. Zašto neće da se bije? On će da se bije. Ima x-ray. Ajde, čekaj. Stop! Jej, ne učila. Ubi ga! Dođi vamo, ketchup patom. Ljuck! Kako iz njega izlazi ovo? Da je zaledio samo noge. Vidi kobasice. Kobasice. Sada igramo Lele Okano. Oko Okano. Moje jedino. Vidiš, nema oko. Okano. I mi mu pevamo. Divno. Veggies. Šargarepice su moje. Pa nije šargarepice. Pa veggies. Pa dobro, to je veggies. Pa povrće. Pa dobro, rotkvice su moje. Sve. Kaži pre nešto, moj mutov. Aj, ništa, samo se tuc. Nisam to tela. To sam tela. Ubi ga. Gori. Gori ćeš u paklu. Ne. A to je su. Lele, reptile. To sam tela. Izjeba me. Dođi, ajde, ajde. On samo beže, on me najviše nervira. Pa nećeš dugo da bežeš. Ajde! Neće, on je pčka! Pljuno me! Evo, neću ti. Aj, pusti mene malo. Uuu, ja, ja. Nema, farbali smo da ne. Bravo, ne bi. Jao, ja sam tu. Ajde, dođi pičko jedna, pičkasta. Črkapi! Dođi, ajde. Ima x-ray. Koga jebe on je? Ka! Umrit ćeš. Burja! Gledaj, samo beži. Dođi bre, vamo sad ćete. Pa tako. Kinem tu sisu i bre. Da.
Ha, ha, ha. A teo je da postane nevidljiv. Kako je lepo vreme, te. Meteori padaju. Nisam držala. Da. Enchantix imamo. Wings Enchantix. Ću pomisli ljudi da smo... Deca. Nismo, jesmo deca. A mi jesmo. U duši smo deca. Ajde, dođi kamo. Vamo. Dođi okano. Oko okano. Šta mu je bro ovo na facu? Pa okano. Dođi da ti izvanim okano. Ne. Come on. Get over here! Wow, to je bilo super. On je nešto uradio u životu. Da, baš ti ne vidim, naš uopšte ti ne vidimo. Da. Samo si udario, on umreo! Kano. Kana, kao ono što se... Ajde, finiš ga. Moram da skočim s ove strane. Jej! Jej! Fiii! Nemaš super. Više, sad imaš pola pola okano. Pola pola! Divno. Ajde. Fatality. Hojholiki! Ajde. Čim držiš ovu ruku? Držim sablju. Još nešto. Bodeš. Stoki! Molim, nosiš... Ne. Molim? Držala si nešto u ruku. Če vidiš sljedeći put. Ok. Još je divno. Zmajčki. Veggies will be mine. Hanja, hanja, hanja. Kaži. Shaolin. Divno je, vidi kako je lepo. Da, ne bi se tu pala, sad bi gledala tako iza kako je to beautiful. Mamu mu. Njegovu. Zašto mi skače kad idem brate na stranu? Ovo je joystick što gira. Hoću da ga zgrabim ja njega, da se izljubimo. Dođi bre. A nećeš, a? A ti Smoky? Smoky! Oh my god. On će se bije, neće se ljubi. X. Muda! Da, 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 da. Nema decu da imaš. Ni da dišeš. Ni nos da brišeš sa plućnu mremu. Upja! Kung Lao. Kung Lao se. Samo se. Tuc. Oni išu na kunglanje. I kakav je vriz rečkan. Kao strašilo brate u njivu. Sa ovo što je što. A stvarno me pocijeti. Divanje. A ne. Murija. Zapalio se. Smoky. Mislim, zadimio te. Dobro, sad sam dimljena. Dimljeni Sub-Zero. X-ray, X-ray. Ne sad. Dobre. Ode želudac. Nema više da jedeš u životu nikad. Ne, pa nema, bili će želudac. Dođi vam, dođi. Nema, bez sisu ti ostao. Ajde, finiš njim. A ne mora. Idem da se grejem. Toplo je ovdje. Nemaš oko. Oko nemam. Izgorelo. Baraka. Baraka. I nob. Nob je nob. Nob. Nob, nob. Dub nos. Baraka je odvrtna. Odvrtna baraka. Odvrtna je. Veggies will be mine. Veggies. Tako. Gdje se porimo? Gledaj ga. Ne znam ništa ne kaže. Ne. Ajde. Ne može da vi zubi, brate. Kako si se usudio da se usudiš? Dođi ovamo bre, plasteniku bre, izgori bre. Kako mogu ti kad sam skočila brate, nije fair. Ode ti možda. Ode, nemam kičmu više, kičmenu moždina. Zajedno smo se ubili. Dođi. Pa da! Aj pusti mene malo u to pašiti. Umri. Murija! Kako? Kada te počeš kao samo? Ona je ona. Ama, ne baci se više, znam da me voliš. E, reče to oni. To vam, brate, da... Reče, nubi, baci se, zubu, naruče.
Vau, mađija. A dobro, sam sam propala. Ne, čekaj. Dva puta mi umrela mađina. Vidite ovo vreme. Da. Ajde. Nemam butkicu. Vidimo se. Bljak, vidimo se koska. Kako me zgrabio kad sam ja jumpnula? O, na dugme. Ovo je 4-1, brate. Nema vez. Opet si bez oka. Kako si smije? Bez oka, no. Bez oka, no. Ermac. I kiša. Gledaj, poće neke kurve. Oh my goodness. Kutne. Kutne. Hnja, hnja. Hnja, hnja, hnja. Ajde. Tu te zapalim. Tu te zapalim. Šta je rekao, maj? Ovaj... Došao. Bravo. Odma. Piša gori. Zar već? Eee. Bez ruku ostado. Kako sada si bio? Malo si se... Tako. Plaćat ćeš mi ti za sve. Čekaj, ajde uđi. Pa što mi nisi rekla? Pa kako te lepo zagrlio, bratski. Ma divno, dođi ja tebe da zem. Alo. Udavite. Potopio. Ajde dođi. Hehe. Eto, ja kako grlim, je lepo. Probadate jedino. Sad ti malo zaleđen. U zaleđenom karaljevstvu živiš. Ti si Elsa. Breknuo me. Oh my god, ne. Ti to meni skidaš? A do malo prije si me grlio, a? E. To je bio oproštaj. Zabio ti je nož, brate, nož ti je zabio. U leđa. U leđanca. To sam ja. Evo. Ha, umri bre. Ti ćeš meni da raskidaš. Stvarno. Ajde, ustaj ovamo. Ko je bre ovaj? To ti novi dečko, a? Umre, sad ćeš i ti kraj. Žao mi je. Vin. Ubi ga! To. Idemo. Nema stomačić više. Žao mi je. Imate bolovo stomaku? Pozovite Sub-Zero. Da. Umre. Ajde, uđi me onako lepo. Eto. Uđi me. Dobro. Dođi. Umri, ermače. Mače. Ermače. Kao er. Er i mač. Er mač. Mač. Ma daj više. Bez oka. Bez oka. Evo ih neke kurve. Na sinj teo. I opet još jedne kurve. Lele. Brate, idemo. Milina. Milina. Gle kakve su, bože. Evo, vaša jedna od Smokija. Možda. Isti su, možda vrati se. Možda. Ona vrišti. Nevis! I sad ova dođe. Ma je, da! Važno da si ti tu, brate, kao... Imate isto oči, to jest nemate. Mi smo srodne duše! Zašto me ovo pogađa? Šta te? Pogađa te, o ne! Ajde bre. Pa ne mogu da se branim kad me upati tako. E, to ti je žena. Da. Evo je Milina. Ajde, Milina. Šta je uradio ovo? Prištaljka. Prištaljka. Šta ovaj? Jan mi pojede! Kroz mramicu. Ona nema muda sad, ali dobro. Sise! Bez sise si ostala. Nemaš više silikoni, ti izaš. Ajde, pusti me! Vaš. Šta ti to čuje? Dođi u sise da te ugari. Čuješ li? Šta? Uuu, i ti nemaš da pijam više. Dođi do vam. Ode se silikoni. Nema silikoni. Treba budeš natural, bre. Yeah. Zašto uvek, brate, u ove igri se prave im ogromne sise, kao? Pa mora da budu tako. Atraktivni. Zar muški pol? A ne tako, u tom pa zovem atraktivni. Treba prirodno atraktivni da budu. Da. Pa kažem ti, oni ih prave da bi igrali više. Pa da. Amigos. I know. Nema više desu da imaš jajnici. Jajnici da ti otkinem. Zamrzla sam. Dobro. Jajne ćelice. Bila je trudna sa Smokija. Nema više vaš Smoki da se rodi. Mali Smoki. Soko štarkog Smoki. Izblokiraš, brate. Ove novine, brate, samo polaze umrlice neke. Finiš ga. Hrja! Finiš ga, ta! Skorpion. Tapla je, tapla je, gremo se. Lele, sad si kostur. Nemam bre ništa, bre ništa.
Sonia de Bella. Sonia de Bella. I Shiva. Zašivena. Ďak. Ružne. No. Ro, rozi. Šta je vrovo desmo? Ďak. Obo kao Bendigo. Kao Antijel Dovin. Gleda, brate, si se ispali gotovo. To samo preslučajima, o bože. Užasno, će se preladit. Ma daj! Zašto je zaboravit da držiš? Zato. Drži ga! Abe... Bljak, vidim srca iza. Na, bijem ti ga. Mislim... Dođi, Sonice. Dođi da te čune. Sonja, be. Dođi. Odošli silikoni. Nema više. Ajde, dižaj se. Divi. Shiva je ušla. Jel ona šta je tigrica, djavo? Da, se ona je. Ima četiri ruke. Žena od onog iz malo nevesu. Koliko ja znam. Da, me. Ali ne znam da li iz malo nevesu ili je neka druga seriju. Malo nevesta je, baba gleda to, kako ne znaš. A ima četiri ruke i samo dve sise. Koja je logik? Da. Vratite. A? Nećeš ti mene, beži bre. Kako dobro bilo. Nema leđa. A ima samo tri prsta, kao ninja prnjača. Ona je mutacija, brate, i to ko zna koliko prsta. I sad će da ima po dve ruke. I po jednu sisu. Zato treba da ima četiri sise. A ne. Nema ništa više, ni ruke, ni sise. Sad ima pola glavu i dva repčeta. Super. Jej. Vitality! Da. Vitality! Kao dječinica. To bi bilo bolestno. Kao Happy Chipper. Da. Shantung! Shantung! To si ide goro. Lele. Goreo. Goro. Oro. Shantung! Veggies! Jer neko neće kaže. Ti te natakne na šnog repicu. Još to belezim ovog čovjeka! Šancung? Ma, neseri. Šunsang. Šunka, on je šunka. Išto šancung. Ovo je dobro. On je Freddy. Oh my god, to je cool. Govori Freddy. Bok, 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 bok. Abe, daj. Mađija, si vidla to. Kao enchant. Pusti me malo. Ja imam žulj, brata, da ovaj žušti. O ne! O ne. A moj sam tjela. Čuntang. Ho ho ho! Nemaš to mače. Gotov si. O ne! Bye bye, Freddy. Očeha! Ubio me! Stvarno? A ja mislim, on je... On jeste ja. Da, baš. Umrit ćemo. Pa jesmo. A nije fair, nisam da toliko loši. Sad ćeš ti da vidiš, gledaj sad. Pusti me pa, pusti me. Pusti da vidiš. Zašto? Zato što je to Chun San San. Chun San San. On je japanski Isus, brate. Moj si je. Tvoj si je. Ajde, ajde. Kako on to izvodi, a ti to nemaš? Ja sam Isus. Iđe kada! Brate. To, tvoje. To je! Mamicu mu njegovu. Dedsku. Gledaj, brate, svi brčići. A nije isti ovdje i ovdje? Pa nije, sad je ostareo. Šta? Šta? Bacio mi enchantix. Bacio ti? Marš, bre, držala sam. A njemu što x oduzima. Novom oduzima. Nije fair. Samo nije pravedno. Aha. Lel. Brate, otvori mi palac. Ozbiljno. Nema. Će mu ubije. A će ti finišuje? Ne. Ne. Debil. Jebi se bi. Ubi! Vratit ćemo se mi. Aaaa! I
to bi bilo sve sada i vidimo se u sljedećem videu. Ona ne može, pa nema. Ajde jebim. Pa. Ili se. Ona se sjebala. Bilo sam, ona je jebala sama sebi. Jebim ti sve! Dobro. Neći put, kad će mi podsjetimo, kad mi jebimo mamu. Oh. A. Promaš jedan put? Ne. Zašto? Moje zime. A, to sam da promala. Ne, ne. Ma nismo lepo igrali. Ajde, prvi put se igramo sljedeći put. Aaaa! Ajde, da završavamo. Varema.